kad me pitaju ljudi da li je seansa ili magija zlo, kad se pogleda u šolju, znači mi koji volimo da pijemo kafu, kome je kafa u navici, pa verujte mi da po mnogim institucijama i većinom dame pa i muškarci vole da pogledaju u šolju kad popiju kafu. Pa tako ja isto. Često okrenem šolju, onako, eto, iz navike. I onda pogledam da li ima neki otvoren put, da li ima para, da li ima ljubavi. Većinom vidim, prikažu se neke figure. Znači, bude tu figura tipa puža, znači sporina, ili bude pas, vernost. Ako je figura u obliku drveta, to je velika stabilnost i uspeh. Onda vidi se dama tačno, znači neka dama misli na mene. I tako da, eto, to je više onako razvano, da. I često, pošto sam gost po raznim institucijama, čak i visokim institucijama, pogledam onako nehotice i vidim da dame posle ispijene kafe okrenu šolju. Tako da tu nema nikakve zle namere i mislim da to ne škodi. To je više onako zabava i razmuda. To se činilo od davnina pa tako i danas. Dakle, znači stara navika. Što se tiče kafe, kafa nije loše za popiti. Pogotovo za one koji imaju manji krvni pritisak, samo je treba piti u umerenoj količini. I mogu da kažem da je kafa jako u današnje doba kvalitetna.